Simicu, kako znate da iznenadite, pošto ste dugo godina u vezi, taj brak nikako da bude? Simicu najviše iznenadim kad promašim avion. Tu ga najviše iznenadim. Kako promašite avion, da toliko puta se ne desinacije? Pa toliko, eto, pa se desi i da promašim avion. I tu, da li se neki zgodni muškarac pojavi pa da vas spasi ili Simicu zovete ipak? Pa slušaj, ja ipak zovem Simicu, što je sigurno, sigurno je. A da li vam laskaju tad u avionu? Pa u avionu ne. Vežite se, odvežite se. A Simicu, kako znate, iznenadite kada ste u kući, da li je to dobrom hranom, da li neka romantična večera? U kući hrane nema. Ja ga najviše volim moje šale. I kaže, Mancic, volim te zato što se smeješ i što se ja smejem s tobom. Eto. A smejete se u spavaćoj sobi? U spavaćoj sobi? Pa ne. Ne, ne, ne. Tu ste tihi. Na to pitanje neću odgovoriti.